Gospodine Stojanoviću, revijalni koncert ansambala Doma kulture, vi ste umetnički rukovodilac svih ansambla. Ajmo da vidimo kakav će repertoar večeras biti predstavljen Piroćancima. I volela bih da se negde osvrnete na godinu za nama. Od prošlog do ovog koncerta, kada je proleće u pitanju, šta se promenilo i kako radite? Pa pre svega hvala što ste nas pozvali da kažemo nešto našem građanstvu preko vašeg medija. Ovom prilikom, naravno, želim i da pozovem sve naše sugrađane koji su zainteresovani da nas večeras u dvorani Doma vojske posete i vide šta smo to uradili u periodu od nove godine do sada. A to što smo uradili jeste, pre svega smo povećali članstvo, naime škola folklora je upisala 40 novih polaznika, odnosno 40 mlade i male dece, što je realno dobro i to ne znači da ansambl kao takav ima budućnost. A večeras nećemo videti nove koreografije, vidjet ćemo stare, pre svega zato što je ovo revijalni koncert, a premijerni, odnosno novogodišnji koncert koji se dešava krajem decembra, jeli, nosi sa sobom tu težinu novih autorskih dela. Naravno, s obzirom da je ovo revijalni koncert, predstavit će se sve sekcije ansambla Doma kulture, počevši od najmlađih, od onih koji se bave ritmičkom, korektivnom i gimnastikom plesa, zatim ona deca koja se bave plesom, uopšte modernim plesom, zatim mladi gitaristi naši, zatim škola folklore u prvoj, drugoj, trećoj starosnoj grupi, kako starosnoj, tako i kvalitativnoj, naravno izvođački ansambl Narodni orkestar i na kraju naši najstariji članovi, veterani, odnosno rekreativci koji se narodnom igrom bave iz ljubavi i rekreacije. Program će trajati nekde oko 80 minuta. Sve grupe će se predstaviti sa po dve koreografije, a tu je naravno i naša pevačka grupa Hora, tako da će i oni učestvovati u koncertu s obzirom da su i oni deo ansambla. Dakle, jedna puna slika umetničkog dela svih polaznika, svih sekcija Doma kulture, jel' tako? Da, da, to je jedna slika svih članova ansambla Doma kulture, kojih je negde oko 250, što nije zanemarljiv broj, uzevši u obzir to da je naš grad relativno mali, imamo tek 40.000 stanovnika, a mi ovde okupljamo pre svega decu i omladinu, dok su nam stariji članovi u neznatnom broju, koji takođe nije zanemarljiv, ali, kažem, poenta je na deci i mladim ljudima. Baš iz razloga toga da bi ih naučili da vole tradiciju, da bi ih naučili da vole umetnost, scensku, muzičku i svaku ostalu, s obzirom da ja neretko puta kažem da je iz folklora nastajalo mnogo toga od ostalih primenjenih i ostalih umetnosti.